Dobar dan, dragi moji ljudići. Evo mene, javljam se iz parkića, dugo nisam pravila lajvove iz parkića. Izašla sam malo da vidim ovu lepotu, pogledajte iza mene. Sigurna sam da vi imate svoj parče ispred zgrade ili tu već gde jeste trenutno. I evo javila sam vam se sa jedan jutrošnji razgovor me inspirisao da evo malo podelim sa vama jedan deo tog našeg razgovora i ono što ja mislim o svemu tome, a svakako bih voljela i da vi malo odvojite vremena i porazmislite o svemu tome. Evo, kontaktirala me jedna osoba i tako smo nešto, konsultacije su bile, objašnjavala je koliko je, u pitanju je muškarac, koliko mu je teško posle razvoda i tako dalje. I sada on pokušava, tako kako on sam kaže, polomljen, da nađe neku drugu osobu, međutim nikako ne može da se sa tim nekim drugim poveže, drugim osobama, teško mu i tako dalje. Htjela sam da vam kažem da evo koliko radim sa vama, što konsultacije, što teta tretmane, htjela sam malo samo da se osvrnem na sve osobe koje recimo su izašli iz nekog teškog perioda, bilo kakvih odnosa, bračnih ili veza ili tako dalje, da vam lagano sugerišem, a vi naravno razmislite, ja vam pričam samo o mom nekom, dakle iz mog gledišta, a vi svakako da berite šta je vama, šta vama služi, šta vi želite, a to je da stalno i pričam kad radimo na teta tretmanima, da u stvari da osobe jako brzo ulaze u neke nove veze, povređivajući nanovo sebe i te neke druge ljude, umjesto da kada izađemo iz nekog odnosa uzmemo vreme i provedemo neko vreme sami kako bismo se zacelili i izlečili. Znači kako bismo napravili taj neki naš lični healing. Naravno da tražimo svi iz polja neko da nas popravi, da nas izleči, da nas, da nam sreću, ljubav i ostalo. Međutim, to definitivno tako ne funkcioniše. Mogu da vam kažem sa svim mojim znanjem, a sigurna sam da i veliki broj ljudi negde to zna. Ali ovaj video je namenjen za one osobe koje možda negde nisu sigurni i još uvek lutaju i pokušavaju da sebe iscele sa nekim drugim. Dakle, to se nikada tako ne može dogoditi. Jedino što možete u tom periodu privući neku osobu koja takođe ima svoja i želi svoja isceljenja, i kada mi sami nismo kompletni, ne možemo da privučemo kompletnu osobu jer ta druga osoba nam je ogledalo. Naravno da rane nisu iste, naravno da ništa nije isto, ali suština jeste ista, a to je da ta osoba preko puta nas želi od nas nešto što je njoj potrebno, kao što mi želimo od te osobe takođe nešto što je nama potrebno. I onda to obično ne dovodi do nekog iskrenog odnosa, nego dovodi do, dobro jutro Nenade, dovodi do nekog, da kažem, neke trgovine. Ne mislim na ružan način, ali u suštini negde se to svede na to. Još jednu stvar, mislim da nisam do sada pravila video na ovu temu, jeste, a evo iz jutrošnjeg tog razgovora sam isto tako uvidela da masa ljudi zamenjuje seksualnu energiju u, da kažemo, kompenzovajući nedostatak ljubavi i pokušavaju da taj osjećaj dobiju tražeći, da kažemo, partnere i oslanjajući se na tu seksualnu energiju. Što naravno, kako da vam kažem, ima puno ljudi koji brka i meša seksualnu energiju sa ljubavlju. Prosto negde ne može da podvuče tu neku razliku, misli da je u stvari, ako ostvarimo neki odnos koji se bazira na seksualnoj energiji, da je to u stvari ljubav i to je ono što želimo, ali naravno ukoliko
ne postoji ta iskrenost i iskrena emocija ljubavi, ne možemo da nađemo ljubav, nego pronalazimo opet sa neke druge strane neka naša opet ogledala. Eto, dragi moji ljudi, zaista ima puno ljudi koji negde, kako da vam kažem, i tu ću dati malo neki svoje razmišljanje, nismo u stanju trenutno da budemo iskreni prema sebi, prema onome što želimo, nismo u stanju iskreno da sagledamo stvari, pa onda kao rezultat svega toga, naravno da ne možemo privući neku iskrenu osobu, nego također privlačimo osobe koji opet sa nekim drugim, da kažem, nivoima nisu iskrene prema sebi, ali to nije ona namera, znate, to jednostavno, to je nešto što, to su naši ti unutrašnji uverenji, programi, to je ono što mi negde mislimo i tako dalje i tako dalje, znači potpuno neka realnost tih osoba i onda se najčešće dogodi, eto, upravo to sa neke druge strane. Gledam ovaj park, toliko je palo toliko je palo snega da su dosta grana je polomljeno i gledam kako pada, valjda se neće sručiti baš mnogo. Uglavnom, nema veze. Htjela sam, dragi moji ljudi, eto da vam sa ovim javljanjem malo samo sugerišem, bez obzira da li ste u brakovima, u vezama, bez obzira da li ste izašli iz tih nekih bolnih veza, da li ste slomljeni, da li ste, da kažem, sami i tako dalje. Još jednu stvar. Ta osoba mi je rekla da se osjeća usamljeno i da u stvari ima strah da bude sam. I to je također najčešći osjećaj i najčešći strah svih ljudi koji su, da kažem, u tim nekim vezama da ne bi bili sami. I sada ja obično pitam te osobe, a kako mislite i zamišljate da neko bude sa vama kada vi sami ne možete da budete sami sa sobom? Razumete me? Znači, zamislite sada recimo osobu koja je sama, zadovoljna svojim životom, koja je u miru, koja je u nekoj energiji ljubavi. I sad zamislite da to sve niko njoj nije dao nego ona sama. Uteha i opravdanje u laži. Pa Nenade, da, ali u suštini to kad pogledamo sve iza su to neki strahovi i naravno ono što su nas, da kažemo, podučavali, učili ne samo naši roditelji, nego je to i negdje u našim genima. Prosto mi ne umemo drugačije. Ja recimo kad pogledam moje babe, prabave, čukumbabe, kako da vam kažem, puno stvari ne znam o tome, ali da li su baš sve one imale super brakove i znale da kažu svoje neke, da iskažu, pokažu svoje neke stavove u životu. I u suštini možda i jesu, ali na koji način, razumete me? Tako da je to mnogo dublje. Ja barem to tako doživljavam i gledam. Ok, poštujem i svakog ko ne može tako da vidi, to je sve u redu. Ali da se vratim sada na ovu temu jer hoću da završim ovaj video, jeste da upravo ako imate tu neku nelagodu i strah da budete sami, privući ćete apsolutno isto osobu koja se boji da bude sama. Možda nisu baš skroz isti strahovi, ali negde podloga i da kažemo najveći deo svega toga jeste. I onda da li te osobe mogu da vam pruže ono što je vama potrebno? Ne može niko to da vam pruži osim nas samih. Eto, to je ono jako važno i to je neki deo za koji se ja zalažem, evo i ovim mojim videima i kroz YouTube. Dođi ovamo, Leone, dođi! A to je da prestanemo i da izađemo iz te uloge žrtve i da znamo da smo mi najviše zaslužni za naše odluke, naš život, naše uverenja, da možemo da ih menjamo, da to sve zavisi od nas i to je ono što je najlepše od svega toga. Znači ne zavisimo od druge volje, dobre volje, vremena i ostalog, nego apsolutno samo od nas samih. Eto, dragi moji, ode moj Leon skroz tamo negde.
to sam htjela da vam kažem. Razmislite malo o svemu ovome, o toj temi, gde ste sada u svom životu, na kojoj ste, da kažem, prekretnici ili niste, ili možda želite, a nemate snage ili bilo šta. Radite na sebi, znači radite kako god umete i da znate, zato što, da kažem, ključ je uvek i samo u našim rukama i to je ono što je u stvari u celoj priči i najlepše. Tako da, to je to. A ako ne možete sami, potražite pomoć, znači ima tu jako puno tehnika. Ono što je samo važno, nemojte da posustajete, nemojte da odustajete, nemojte da dugo budete u toj ulozi žrtve. Ako su sve naše pretkinje, preci, dakle, nemojte vi. Znači, stanite i kažite, ja više neću ovako. Kao što sam ja rekla pre x godina, ja više ne želim ovako, ja ne želim više da prelučim to i to, ja ne želim više da se osjećam ovako, ja ne želim više to i to. I onda sam krenula da radim na sebi. I to je ona neka moja najbolja, dakle ja dugo radim na sebi, ali tada sam stvarno donela odluku i završila za teta praktičara i taj moj rad je bio, kako da kažem, znači kao da ubacite u 6. brzinu, u 10. brzinu. Tako da, dragi moji, šta da vam kažem, sve zavisi od vas i samo i najviše od vas i zavisi tu lepotu, znači da je džojstik u vašim rukama, da je sva moć u vašim rukama, u vašim odlukama, u vama samima, da je put u vašim odlukama i pod vašim nogama, da je brzina takođe u vašim, znači to je ta lepota koju ne umem ni da vam prepričam. Eto, dragi moji, toliko od mene za ovo javljanje iz baš snežnog parkića i uživajte u današnjem danu, razmislite malo, uzmite malo vremena, molim Nenade, uzmite malo vremena gde ste, šta ste, jer gledajte, doći će taj neki dan, onaj, znate, na kraju posljednji dan pred sklapanje okica. Šta ćemo, za čime ćemo tada da žalimo? Šta ćemo sebi tada da kažemo? Da li ćemo od drugih nešto da čekamo? Razumete me? Budite svesni toga. Budite odgovorni za svoj život, za svoje postupke, svoje misli, svoje reči. To je samo naše. I kako ćemo, šta ćemo, gde ćemo, koliko ćemo, isto je takođe samo naše. Nije tuđe, to nije tuđ posao, to nije moguće da bilo ko drugi uradi bilo šta osim nas samih. Dobro? Eto, dragi moji, ja vas puno pozdravljam, uživajte u današnjem danu i da su svi zbog mene tu. Pa Nenade, ne, to je čist ego, ja smatram da su svi tu zbog sebe, ne zbog tebe. Ali okej, ako je to tvoja, da kažemo, vizura, apsolutno je to za tebe tako ispravno i tako treba da bude. Okej, dragi moji, veliki pozdrav iz snežnog Beograda, znači fantastično je vreme, uživam u svakom pogledu sa mojih prozora. Evo, uživam i u Leonu, moram samo da vam pokažem, ne znam da li će se vidjeti, znači obuvanje, obučenje, jedva se snalazi u snegu, ali i on negde uživa. Tako, dragi moji, razmislite, vidite šta ćete sa sobom, svojim odlukama, svojim životima, jer svi odgovori su samo, svi su odgovori samo u nama. Veliki pozdrav!